Na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu od početka godine evidentirano je 230 osoba koje su ostale bez posla. Prema rečima direktora filijale NSZ-a u Pirotu Dragana Janačkovića, u Pirotu je trenutno 5.500 nezaposlenih, u Dimitrovgradu 1.200, Babušnici 1.350 i u Beloj Palanci 1.950 nezaposlenih. Od početka godine zaposlilo se 2.300 nezaposlenih osoba iz okruga. Obuhvat lica preko naših programa je nešto više od 300 lica, po različitim osnovama. Da li je to novo zapošljavanje, da li je stručna praksa, samozapošljavanje, javni radovi itd. Sada trenutno radimo programe sufinansiranja po lokalnim akcionim planovima za zapošljavanje svih lokalnih samouprava. Znači, javni pozivi su u toku i tu očekujemo takođe angažovanje više od 200-250 ljudi. U februaru su raspisani konkursi za programe aktivnih mera zapošljavanja. Većina poslodavaca koristila je mere države za lakše prevazilaženje situacije, što je pomoglo da se ne otpuštaju radnici. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje postoje programi podrške za nezaposlene koji su na evidenciji više godina. Svake godine mi radimo raznorazne obuke za tržište rada. Znači, to su uglavnom ljudi koji su dugoročno nezaposleni, koji imaju niske kvalifikacije, i to je jedna opcija. Druga opcija, takođe imamo program na sticanje praktičnih znanja i to je jako dobar program. Ja uvek govorim poslodavcima da se fokusiraju na taj program jer imaju jako dobre benefite, a s druge strane mi praktično prekvalifikujemo te ljude koji nemaju kompetencije, nemaju znanja i praktično ih zapošljavamo na tržištu rada. Takođe, još jedna opcija je obuka za poznatog poslodavca, znači gde oni mogu da koriste naše mere. Tokom prošle godine Nacionalna služba za zapošljavanje sa lokalnim samoupravama za sufinansiranje programa i tehničku podršku izdvojila oko 125 miliona dinara, dok je ove godine za tu namenu izdvojeno oko 140 miliona dinara, od kojih 80 miliona finansira Nacionalna služba za zapošljavanje.